Pirotski Beli pre tačno dve nedelje započeli su pripreme za prolećni deo prvenstva Srpske ligi Istok, u kome će braniti titulu jesenjeg prvaka. Praktično sve do petka poslužilo ih i lepo vreme, tako da je šef stručnog štaba Goran Lazarević prezadovoljan poslom koji je do sada određen. Ove dve nedelje stvarno treba da budemo zadovoljni, momci rade maksimalno, posvećeni su, ovaj, konkurencija je onako prava koja, koja tera na još, na još bolji i veći rad. Tako da za sad ide sve kako treba i nadamo se da će tako i da ostane. Hvala Bogu, svi su zdravi za sad, nemamo, nemamo ni bolesnih ni povređenih i samo da tako i ostane. Aktualni prelazni rok, Bele su napustila četiri igrača, dovedeno je isto toliko pojačanja, pri čemu spisak još nije zaključen. Otešao nam je Darko Stojanović, otešao je Janković, Ignić, Mali Stančić, četiri igrača su otešao, doveli, doveli smo Vujanović iz iz Radničkoj iz Kragujevca, Vojinović, znači ovog znači, malog Colića, isto bonus igrača, doveli smo iz Topličanina, doveli smo Matiju Nikulić iz Trajala, ovaj, Kostić Milutinović se vratio, njega zna pirotska publika, ovaj, došlo, vratio se iz Dubočice i u planu su dovođeni još dva igrača na nekim pozicijama za koje smatramo da su nam da su nam onako neophodne da se zaoštri konkurencija, da budemo još konkurentniji kako treba tu. Za sad, kažem, smo u nekim pregovorima, duši prelazni rok je do petka, nadamo se da ćemo da uspemo da, da, da ostvarimo to što, što smo planirali. Sa ekipom trenira i internacionalnost Željko Dimitrov. Nadali smo se da će u upravo biti bomba ovog prelaznog roka. Željko bi trebao da se izjasnju narednih dan-dva da, da i mi znamo je prelazni rok je do petka. E, mi treba da potražujemo i, i njegov sertifikat iz Kine, on je bilo tamo ovaj, njihov igrač i onda bi to ovaj, papirološki trebalo da se odradi u nekom narednom periodu, a ovaj, kažem i on će znati neku informaciju povratno u Ande, da li ovaj, se vraća, da li ostaje, u svakom slučaju bi nam bio onako ovaj, veliko, veliko povećanje, jer Željko je igrač za, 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 za Superligu, a ne za ovaj, ovaj rame takmičenja, bitno je da on ima jako dobru volju, želju da pomogne, da bude tu, on voli ovaj klub, s ovim momcima je odrasto, tako da ovaj, nadamo se svi da, da ćemo uspeti da, ako, ako mu se nastavi naravno taj transfer, da, da ostane u Pirotu. U sve ovo Lazarević je prezadovoljno napretko mladih igrača, tako da veruje da Beli mogu da sačuvaju prvo mesto. U sredu počinje serija trening utakmica, prvi protivnik Radničko je Timočanin iz Knjaževca. Utakmica se na zahtev gostu igra od 14 umesto 13 sati i to na terenu sa veštačkom travom.